Šestu godinu za redom posetioci Srpskog narodnog pozorišta imaju mogućnost da kupovinom reklamne kartice tokom čitave sezone imaju određeni popust. Za drame je popust 20%, za operu i balet 40%, dok za svaku kupljenu karticu koja staje 1000 dinara vlasnik može kupiti 10 ulaznica u pola cene. Međutim, i ove godine na novosadskim ulicama pojavili su se lažni prodavci. Postoje i neki, kako bih rekla, nelegalni trgovci koji kod sebe nemaju ovakav materijal, ali pozivaju se na ime Srpskog narodnog pozorišta i nekih humanitarnih udruženja drugih gde traže eventualno novac ili što za pomoć tim udruženjima, što za pomoć Srpskom narodnom pozorištu. Koliko smo mi shvatili, za sada oni nemaju nikakvu identifikaciju, tako da ja molim sve građane kad naiđu na takve prodavce da prvo ih traže da se identifikuju, a zatim i da im pokažu sav reklamni materijal koji ovako izgleda. Ovlašćeni prodavci imaju identifikacionu karticu, a reklamni materijal koji prodaju sadrži i karticu koju nije jednostavno falsifikovati. Preduzeće Prokart radi isključivo ovakve kartice, a svaki kupac koji želi da se uveri u istinitost naznačenog teksta i validnost kartice može istog momenta prilikom kupovine da se obrati Srpskom narodnom pozorištu gde oni o svemu tome mogu potvrditi. Srećom, nema mnogo oštećenih sugrađana, kaže Srbijanka Savić iz službe prodaje ulaznica SNP-a. Lažni prodavci pokušali su da u celu priču uvuku i školu za decu i omladinu sa posebnim potrebama Milan Petrović. Pošto se njihovo ime nalazilo na toj nekoj čestici ili razglednici koju su oni uz to kao nudili, međutim oni takođe nisu znali za tu priču, nisu imali veze sa tom pričom, znači to je takođe neka prosto ilegalna štampa bila i nema veze ni sa nama ni sa školom dr. Milan Petrović. Kako se zloupotrebe ne bi ponavljale, u Srpskom narodnom pozorištu planiraju da prodavca obuku u specijalnu opremu po kojoj bi se razlikovali od lažnih. Inače, akcija prodaje reklamnih kartica traje još mesec dana, a ukoliko se ne proda sve, nastavak akcije usledit će u septembru.